ste lavu i ono odložili, ide na kraju koru smo razbili. I sada vi kad to mučkate, zapravo to isto koji je naša zemlja. Naime, o čemu se radi? Kad bi neko zemlju stisnuo prstom i zaustavio i opet pustio, zemlja bi se nastavila dalje okrenuti. Zato kad dobite recimo udar nekog meteorita kao što su dinosaurusi dobili, oni jesu nastradali. Da vidimo, malo je krckalo, jel? Da vidimo, sad šta se desilo? Pa ništa se nije desilo. Bravo! Plastika, dobro, sljedeće. Tako je, možeš. Gotovo. Ajde, odi naprijed. Da vidimo kaj se tu dogodilo. Zašto se njoj to dogodilo? Stala previše. Tako je, li je stala, htjeli smo pokazati, znači, ona je sigurno jako laga. E, znam, Tina šalje poruku. Hitno trebam novog dečka, dobro? Nećete, nemojte se smijati, nećete moći pročitati. Kako se radi? Ovo ovdje vam je šifarnik. Ključ je T je D. Znači T stavite na D. T stavite na D. Dobro? Thank you.